Ne, Ševarliću vi nemate vreme, Đorđe Vukadinović. Kako, rekli ste da ima duplo vreme? Zahvaljujem. Predsednice, nešto nije radila ona jedinica. Žao mi je što nisam dobio priliku odmah da odgovorim, ali evo srećom mogu da izvučem par poenti. Neću odgovarati na ono što su bile ipak rekao bih nekorektne stvari i napadi i uvrede, bez obzira što ste se vi, gospodine Vučiću, trudili verovatno da ostavite utisak tolerantnosti. Bilo kako bilo, ovo je suviše važna tema da bismo se vređali ili da bismo neozbiljno i neodgovorno raspravljali izraz prikupljanja nekih poena sa jedne ili druge strane. Mada ste mi mnogo toga rekli i netačno. Ja hoću da ispravim samo dve činjenične stvari, odnosno jednu neistinu, jednu poluistinu koje su tu izrečene, načelno, nema veze sa mnom i kritikom ili mojih političkih, ne znam, prijatelja ili saveznika. Prvo se tiče poluistine, dakle da je vlada, odnosno prethodna vlada i Borko Stefanović da su prihvatili prelaze administrativne ili granične, ili tako, to je tačno, ja to kažem da je to poluistina. Ali ima isto tako jedna dopuna tog podatka, a to je da je vaša vlada ili vlada ove većine to implementirala. Dakle, implementirala je ova vlada. I to uz velike otpore Srba i tadašnjih Srba, lidera Srba na Kosovu i Metohiji. Ja imam pred sobom, znači, zaključak vlade od 6. decembra 2012. godine, koji je potpisao predsednik Ivica Dačić, koji je, gde se govori o tome, govori se o izradi tih prelaza. I kaže se da eksplicitno stoji u tačci, čini mi se, 3. Vlada smatra da je postignut dogovor u skladu sa stavom Evropske unije o statusu neutralnosti i da ne prejudicira konačno rešenje statusa. I tačka 5. Na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak neće biti naplate carina i drugih dažbina za robu namenjenu severnom delu Kosova i Metohije. A te carine se naplaćaju. I hoću da vam kažem, druga stvar, još opasnija, još problematičnija, jeste vaše konstatovanje da je bilo upada u Rosu i naveli ste jul mesec 2011. godine. Dakle, to je bio jedini slučaj i znamo kako je loše završio gospodine Vučiću. Dakle, hoću da kažem, i to je činjenica, sviđalo se vama ili ne, o odgovornosti prethodnih vlasti možemo govoriti ovako i onako i ja stvarno nisam neko ko će to da brani. Ali, Rosu nije mogao ovako i specijalci prištinski ovako da vršljaju po severu, to je činjenica. Vi kažete, vi ste sada mnogo ojačali državu i vojno i ekonomski i politički. Pa kako smo ojačali kada se sada svako malo, svakih nekoliko nedelja nam se dešavaju stvari? Pa vi onda dižete borbenu gotovost, pa onda se prave specijalne emisije po televizijama, pa se čini kao da je počelo ratno stanje i onda se povučemo. Onda vi najavite neke kao oštre mere koje ćete saopštiti ne znam kada, pa onda prolongirate. Dakle, prosto, činjenica je. Evo, ja vas, gospodine Vučiću, najljubaznije pitam. Zaista sam bio najkorektniji moguće. Šta biste vi, lično, vi, nekada, kao predstavnik, šef, lider opozicije, rekli za takvu situaciju? Šta biste vi rekli za briselski sporazum? Ne vi nekadašnji, pa kažete ja sam se promenio, mada i to može da stoji kao pitanje, nego uopšte vi ovakav kakav ste sada, da imate vladu pred sobom koja je potpisala sporazum poput briselskog i onda se ispostavi da 6 tačaka, odnosno sve što se tiče Srba iz tog sporazuma nije ispunjeno, a vi ste, odnosno ne vi nego vlast, neka je primenila i ispunila sve što je bilo do njih. Zar ne biste grmeli ovde, ne bi moglo čuti se niko drugi od vas koliko biste vešti, jer vi ste vešti, da vam vratim komplimenti, vi ste vrlo vešti, dobar govornik, ali naravno imate i sve resurse moguće, pa vam to se još pojačava efekat tih vaših govora i teško je dobiti priliku da vam se odgovori.
Dakle, šta biste vi rekli, kako biste vi grmeli, kako biste ih nazivali, da li izdajnicima ili nesposobnjakovićima, vi odaberite izraz, da 6 godina stoji neki sporazum potpisan od kojih ste vi, odnosno vaša država ispunila sve, a ovi drugi ništa. Vi ste 2015. godine čestitali građanima Kosova i Metohije posle drugog uslovno rečeno sporazuma, sporazuma sa Isom Mustafom, avgusta 2015. citiram vaš tweet: mislim da naš narod na Kosovu i Metohiji ima razlog za zadovoljstvo. Postigli smo dobre sporazume. Večeras se uspostavlja zajednica srpskih opština. To su vaše reči iz avgusta 25. 2015. godine. Večeras se uspostavlja zajednica srpskih opština. A rekao je, Marko Đurić je tada izrekao onih čuvenih 5-0, kako smo pobedili sa 5-0. Od tada je prošlo, sad je 2019. godine, još malo pa 4 godine, nema ni z od zajednice srpskih opština. Naravno da su odgovorni oni, ali zar nema vaše odgovornosti za to što je do toga došlo, to moram da vas pitam. Zar ne bi bilo u redu da na neki način, barem samokritički kažete, pogrešio sam, prevarili su me, ili pak to je cena koju moramo da platimo. Nemojmo, gospodine Vučiću, bez obzira na sve razlike među nama, da nam se dogodi da ta zajednica srpskih opština na kraju bude neka vrsta kompenzacije za ovaj pravno obavezujući sporazum. Pa da nešto što je njihova stara neispunjena obaveza, prosto vas pitam i skrećem pažnju i drugarski upozoravam, prijateljski. Dakle, nemojte da nam to ponude, da vam to ponude kao kompenzaciju za taj pravno obavezujući sporazum. I drugo, ovde ste mnogo pričali i, kažem, efektno, mnogo toga, ali ja nisam čuo, ili bar ne dovoljno, da li postoji, pod kojim uslovima je Srbija spremna da prihvati stolicu za Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Izjave koje ste vi, pa i gospodin Dačić, davali tim povodom su uvek malo neodređene. Vi kažete, mi nećemo bez ikakvog dogovora, mi nećemo da priznamo jednostavno proglašenu nezavisnost ako ne dobijemo neku kompenzaciju. Šta može biti kompenzacija za priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije? Šta može biti kompenzacija? Da li je ova podela, odnosno ovo razgraničenje, da li je možda to kompenzacija? Dakle, najdobronamernije kažem, ako smo pogrešili kao država, vi kao vlast, jednom, nemojte da pogrešimo ponovo. Možemo se mi prepucavati i vrlo efektno medijske resurse koje imate prebacivati na opoziciju odgovornost. Ali činjenica je, dakle, niti su Srbi na severu, mi o severu pričamo, gospodine Vučiću, niti su Srbi na severu bili ovako nemoćni kao što su sada, niti je ROSU mogao ovako da vršlja, pre toga, niti su naše pozicije bile ovoliko loše. Ja ne sporim dobre namere onih koji su potpisali ili podržali briselski sporazum ovde. Ali zar se nisu stekli uslovi tokom svih ovih godina, da kažete, kao što ste i najavljivali više puta, dosta je bilo. Nema smisla da se na ovakav način odnosite prema državi. Kakvoj takvoj, jednoj suverenoj i nezavisnoj državi, ne vi, nego ovi prijatelji. Na kraju krajeva, pričamo o silnim prijateljima, a kao što vidite, kada treba u ključnim stvarima podržati Srbiju, onda tih prijatelja, bar ovih evropskih prijatelja, nešto i nema. Ostaju onda ovi ruski, ali njihov je, naravno, uticaj limitiran. Zašto se stiče utisak? Kao da ste ovde, svesno ili nesvesno, pripremali ljude, javnost, na šta? Na kompromis. Da, koji kompromis? Kao da smo se svi trudili, ili kao da su se većina govornika trudili, uz retke izuzetke, da objasne kako, otprilike, Kosovo nema spasa, da ne možemo sačuvamo, a neće nam dati, to su vaše reči, neće nam dati ništa, čak ni podelu, odnosno ovo ne daju, i za to ste okrivili, ne znam, neke neodgovorne faktore u zemlji i inostranstvu. Dakle, da li je zaista moguće, prvo, da je to platforma koju nismo čuli, da li je to plan, razgraničenje? Ivica Dačić, kojeg imamo ovde, njegove izjave, jedan dan, doslovno jedan dan kaže, to jeste platforma, 19. februara, a onda 20. februara kaže, razgraničenje sa Kosovom nije zvaničan predlog, nego ideja državnih zvaničnika. Dakle, u 2 dana, 2 različite izjave.
da li je to zaista predlog, da li je to naš predlog, da li je to tajni plan ili nije. Drugo, vi ste rekli da su ga odbili i građani Srbije, misleći vjerojatno na rezultate anketa, a druge strane, da i javnost, odnosno međunarodni faktori ne prihvataju podelu. I poslednje, i doslovno poslednje, kada sam rekao, to nije fraza bila, ne branimo ni Kosovo, nego Kosovo brani nas, na to se niko nije osvrnuo. Zašto? Ne samo iz simboličkih, istorijskih, iz svih mogućih razloga, značaja Kosova i Metohije za srpski narod i srpski identitet, nego vrlo praktično političkih razloga. Ako se reši problem Kosova i Metohije kao što to hoće većinski deo zapada ili međunarodne zajednice, ili tog dela međunarodne zajednice, odmah će nam otvoriti pitanje Republike Srpske i to vi znate verovatno jednako dobro kao i ja. Pa nije li bolje onda da se bave, da zategnemo ovde u granicama mogućnosti, ne lupajući ratne bubnjeve, ali ne popuštajući, ne dozvoljavajući da damo više nego što se mora, ne pristajući na to. Da li vi znate, da li verujete da ima jedan poslanik u britanskom parlamentu koji bi prihvatio nezavisnost Foklanda ili Maldiva od britanske krune? A šta znači Kosovo Srbija, šta su Foklandi za Veliku Britaniju? Ni jedan jedini poslanik britanski to ne bi, bez obzira na sve razlike, prihvatio. A kod nas se pod različitim izgovorima zapravo provlače, i ovde smo ih čuli juče i danas, predlozi kako je Kosovo Metohija balast kojeg se treba osloboditi. Dakle, da li je rezolucija 1244 u snazi, da li je ova skupštinska rezolucija od 13. januara, završavam, od 13. januara na snazi 2013. godine, i o čemu ćemo mi glasati na kraju krajeva? Da li postoji neki dokument o kojima se glasa ili samo glasamo o vašem usmenom izveštaju? Ili ćemo ovim glasanjem možda dati neko opet zeleno svetlo za neke dalje pregovore sa mandatom i platformom za koju niko od nas nije čuo, niti zna srpska javnost zvanično šta se u tome nalazi. Znači, teoretski može se unazad podržati izveštaj o prethodnom radu, ali ne shvatam da je to i mandat za buduće aktivnosti i buduće pregovore. Hvala. Pošto na listu, predsedniče, hoćete sačekati još poslednji govornik ili ćete on? Da, evo, izvolite. Dame i gospodo, niste vi, poštovani gospodine Vukadinoviću, ni jednog trenutka pokušali da budete tolerantni, osim što biste želeli da se pravite da jeste. Ja želim da prevedem građanima Republike Srbije i vama, narodni poslanici, šta je to što je gospodin Vukadinović rekao. I molim vas za samo malo pažnje. Dakle, gospodin Vukadinović je jutros rekao da smo mi potpisali dogovor u integrisanom upravljanju granica i da smo mi krivi za postavljanje granica na Jarinju i Brnjaku. Odmah posle toga sam izneo dokument sa parafima Borka Stefanovića iz 2011. godine. Na svakoj stranici da se vidi da je pet prelaza postavio kolega iz jedan od 300 miliona ili kako se već zovu gospodina Vukadinovića iz partije njihovog glavnog gazde Dragana Đilasa. Tako se levičari udružuju s tajkunima, toliko o njihovoj ideji i ideologiji. Dakle, da je na svakoj stranici piše Borko Stefanović. Na svakoj stranici. I došao je Đorđe Vukadinović, ručao je, svratio u salu i rekao je sledeću stvar. Kaže: vi, gospodine Vučiću, niste rekli istinu. Kaže, jeste on to potpisao, jeste to tada prihvaćeno, ali krivi ste vi i Ivica Dačić je potpisao, vi ste to implementirali. Pa šta da radimo? Znate, Srbija je država. Srbija je država. I tako rade sve normalne i ozbiljne države u svetu. U tome se država razlikuje od nekih drugih vidova zajednica.
što država poštuje sporazume i što država ne prekida svoj kontinuitet kada dođe do promene vlasti. A ovo ima snagu međunarodno-pravnog ugovora. I mi ćemo da srušimo međunarodno-pravni ugovor. Šta ste vi to tačno nama zamerili? Što smo poštovali domaće zakonodavstvo i međunarodno pravo? Što smo se ponašali jedino kako smo mogli? Ivica Dačić je kriv što se ponašao jedino kako je mogao u tom trenutku. Što je proveo u delo ono što ste nam nametnuli kao obavezu. Jel vi razumete na šta moram danas da odgovaram, ljudi? Čovjek je rekao jutros, podsjećam vas, citiram, nikada ROSU nije ušao na sever pre Briselskog sporazuma. Onda smo ustanovili da je to neistina. Onda smo ustanovili da su ušli tamo 26. jula 2011. i to je bio najveći i najteži incident kada je ROSU upao. Sve ovo posle toga su bili neuporedivo manji incidenti. Ali on kaže, to je bio jednom jedini slučaj. Dobro. Znači, malo sam izmislio da toga nije bilo, pa sam se onda setio da je to bio jedan jedini slučaj. I baš zbog tog jednog jedinog slučaja su ove granice na Jarinju i Brnjaku između Srba i Srba uspostavili. Baš zbog tog i samo jednog jedinog slučaja. I nije im bio potreban drugi i treći. Evo nama se to dešava peti put kako to rade i ni jednom nismo postavili novu granicu između Srba i Srba. I ni jednom ništa slično nismo prihvatili i potpisali. Vi kažete da priznam da je greška Briselski sporazum. Fascinirani ste i opsednuti Briselskim sporazumom, ne znate šta biste rekli o Briselskom sporazumu. Sve vreme sam se trudio da čujem bilo koju primedbu. Briselskim sporazumom dobili smo 4 gradonačelnika na severu Kosova, međunarodno priznata po prvi put, jer do tada nisu bili međunarodno priznati. Možda je to vama smešno, meni nije ni malo smešno. Vi ste nešto drugo uradili međunarodno priznato. Nešto što mi nikada nismo uradili. Ovde je Republika Srbija, ovo i Jojić dobro zna, Ministarstvo pravde i državne uprave, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, a inače sve potpisano pod odlukom predsednika Savezne Republike Jugoslavije, najpre za Fljoru Brovinu, koja se oslobađa 2000. godine. Evo da pokažem i taj papir, da ne bude da čitam nešto sa izmišljenog papira. Vidite, ovo je potpis predsednika Savezne Republike Jugoslavije u to vreme, ali ono o čemu smo mi zaboravili da govorimo. I nikada nije rekao izvinite, nikada nije rekao pogrešio sam zbog toga, ili pogrešili su ovi moji. Predmet, izvršenje kazne za osuđene ljudi, molim vas, slušajte me, ne za one protiv kojih se vodi postupak, već za osuđene, Mazreku Ljuana, Mazreku Bekima i Aljbina Kurtija. Zaboravili ste i vi i mi svi da je tada i Aljbin Kurti kao osuđeni terorista bio u našim rukama, ali odlukom njihove vlasti sva trojica, braća Mazreku, osuđeni za krivično delo silovanja, a za silovanje Nela, ako se ne varam, nikada nismo davali bilo kakve akte milosrđa, milostinje. Nikada niko nije davao. Ali su zato doneli odluku o puštanju na slobodu pravosnažnim presudama osuđenim Mazreku Ljuana, Mazreku Bekime i Kurti Aljbina. Taj Aljbin Kurti od oca Zaima, rođen 1975. godine, prebačen je na izdržavanje kazne okružni zatvor u Nišu, osuđen je na kaznu zatvora u trajanju od 15 godina zbog krivičnog dela iz člana 125 KZSRJ. Kaznu je trebalo da mu istekne 2009. godine, 27.1. Međutim,
zbog odluke o pomilovanju predsednika Savezne Republike Jugoslavije broj 112-03-005-2001 od 7.12.2001. imenovan je oslobođen daljeg izvršenja izrečene kazne zatvora te istog dana i otpušten iz kazneno popravnog zavoda u Nišu. E sad da vam kažem, pa ja sad razumem ljudi zašto oni po ceo dan i zašto je Ramuš Haradinaj i Hašim Tači danas se onoliko iživljavaju na meni. Pa kako? Pa što da napadaju nekog drugog? Pa vi ljude teroriste koji su 15 godina osuđeni za najteža krivična dela protiv našeg naroda, puštali ste na slobodu. Osuđene. Osuđene. Ne one protiv kojih se vodi postupak. Osuđene. Bili u našem zatvoru na izdržavanju kazne. Na izdržavanju kazne su bili. I pušteni su se izdržavanja kazne. I taj danas se zalaže za veliku Albaniju i soli nam pamet. Sad su glavni koalicioni partneri sa ovim milionima. Kažete, ima neki tajni plan. Ima neki tajni plan. Nema nikakav tajni plan. Kod vas je bio tajni plan. Dok je narod mislio da se borite za Kosovo, dok je narod mislio da poštujete Ustav iz 2006. godine, 2008. se niste ni setili Ustava. Proglasili su nezavisnu državu Kosovo, dok ste vi ćutali i ni jedan ni tekst niste napisali, a kamoli šta drugo po tom pitanju. Zato što je bilo važno tada da li će Koštunica da pobedi Tadića ili Tadić Koštunicu, a ne da li će od Kosova i Metohije nešto da ostane. I da vam nešto kažem, u pravu ste za jednu stvar. Kosovo brani nas. Ne čak ni u teritorijalnom, ni u geografskom smislu. Ne ni u smislu naše istorijske baštine. Na Kosovu se vidi, tačno je, sve ono što smo radili i sve ono što ćemo da radimo. Vidi se i poštenje i čast, ali se vidi i sve ono suprotno od toga, baš kod onih koji se na to najviše i najčešće pozivaju. I sve ste vi to lepo sastavili, pričali o tajnim planovima, o stolicama u Ujedinjenim nacijama. A što mašete rukama? Ali to nešto pretite ili vam je to prešlo u naviku da mašete? Ili imate neki drugi problem? Nemojte da mašete rukama. Nemojte da mašete rukama, odgovorit ću vam ja precizno. Ja sam, za razliku od vas koji ste im dali nezavisnost u ruke 2008. i ćutali kao zaliveni, pogazili Ustav Srbije koji ste doneli, bio protiv toga i nisam dozvolio da stolica u Ujedinjenim nacijama uđe u Briselski sporazum. I neću to dozvoliti ni u buduće. Ali zamislite ljudi da nas kritikuju što smo implementirali međunarodno pravni ugovor koji su oni doneli. Ljudi, jeste li čuli nekada za tako nešto? Za tu vrstu? Jeste čuli u nekoj zemlji da se to dogodilo? Pokažite mi, molim vas, u kojoj se zemlji to dogodilo. Da vas neko napadne za tako nešto što poštujete međunarodno pravne ugovore koje su prethodne vlasti prihvatile i potpisale. Ja sam sve u životu video. Pa mi sad ne možda vratimo ni ove u zatvor. Zato što moramo da poštujemo njihovu odluku da su to danas slobodni građani. Teroristi koje su puštali iz zatvora. Ne iz pritvora, već iz zatvora. Nisu oni obustavljali postupak protiv njih. Nego osuđene teroriste puštali. Pravosnažnim presudama osuđene. Da odgovorim i drugim ljudima. I što se tiče Republike Srpske, da ne zaboravim. Da sve narod vidi zašta ste u pravu, zašta niste. Za Republiku Srpsku, a poštujući istovremeno integritet Bosne i Hercegovine, kako kaže predsednik Dodik i kako kažu drugi zvaničnici Republike Srpske, i lično i vlada Republike Srbije uradili smo više nego sve prethodni predsednici i sve prethodne vlade zajedno. Zato što to nije bio rad u busanju prsa i u argumentima kojima se vi služite,
Da li ćemo da poštujemo međunarodno pravne ugovore koje je neko ranija vlast potpisala ili ne, već u tome koliko smo im stvarno pomogli. Pa kad Republika Srpska ima krizu, a čudo bi bilo da nema krizu finansijsku, jer ne može da ima zbog političke situacije veliki broj investitora, tu je Srbija da pomogne. A što to Srbija nije uradila u ranijim godinama? A što Srbija u ranijim godinama nije finansirala projekte u svim opštinama Republike Srpske? Kao što danas može. Pa ja sam ponosan, što nije Republika Srpska ranije sa Republikom Srbijom obeležavala sve značajne datume iz naše istorije, kao što danas radimo? A što nisu ranije vlasti radile sa Republikom Srpskom na stvaranju memorialnog centra u Donjoj Gradini da bismo napravili mesto hodočašće za sve Srbe da znaju kako smo stradali u Jasenovcu? Pa što ništa od toga nisu uradili, što ništa od toga niste napravili, nego je to ostalo za mene izdajni kada na tome radim. E ako je to mera izdaje, pristajem da sam sve što vi kažete pa puta 10. Jer to znači da Srbiju mnogo više volim i da cenim slobodu koju su neki pomenuli više nego bilo šta. Jer od slobode nema veće i važnije vrednosti za naš narod. General Vladisavljević bih hteo da im još odgovaram. Imam ja još ovih papira iz 2008. i 2009. generale, bit će prilike za to. Dame i gospodo, gospodin Dubravko Bojić je postavio jedno pitanje. Nisam Dubravko pogrešio imenu. Izvinjavam se, u redu je. Rekli ste zašto sam pristajao i da li sam razočaran međunarodnim prijateljima? Ne, za onih malo za koje znam da su prijatelji. Za ove druge znam da imaju interese kao što i mi imamo interese. Što se tiče vaše ključnog pitanja, zašto stalno igramo crnim figurama? Pa primorani smo. I ne samo crnim figurama, Dubravko. Pošto vidim da poznajete šah, natarali su nas da damo i damu, ali nam pešaka ne mrdaju napred, nego samo stopa na H liniji jednog napred i to je to. I crnim figurama i dama i top manje. I ne možete drugačije. Ako vi mislite da mi možemo da igramo belim figurama i posle Kumanovskog sporazuma i posle 2004. i posle 2008. i u ovakvoj konstelaciji snaga u svetu, to, Dubravko, nije realno. To nije ni moguće. To prosto nije, to nije stvarno. Veroljub Stevanović, bilo bi, Veroljube, veoma važno kada bismo mogli da realno govorimo o problemima sa kojima se suočavamo. I to bi nas dovelo do toga da budemo mnogo složniji. Nažalost, vi vidite da i u ovoj situaciji za koju jedino što ne mogu da se saglasim, to je da podseća na ono vreme iz 99. Ali, tačno je da nam je možda sloga i jedinstvo i potrebnije. Ali uvek je najvažnije da čuvamo demokratiju i da svakome bude dozvoljeno da izgovori šta hoće, kako hoće, koliko hoće. I zato sam srećan što su neki danas mogli da govore i duže od pola sata i da govore sve što misle i kako misle i da dobiju adekvatan odgovor. Dakle, ej, to mi je posebno žao. A što se ovoga tiče... E, dobio sam još jednu repliku na Twitteru, to je. Inače ih nemam dovoljno. Veroljube, samo da Veroljubu Stevanoviću nešto kažem. Ukoliko bismo mi uspeli da razumemo da imamo zajedničku budućnost i da imamo zajednički cilj i zajednički interes, pa makar drugačije videli politička sredstva kojima do toga treba da dođemo, siguran sam da bismo lako postigli to jedinstvo. Ovako, plašim se da ga još dugo nećemo postići i to će biti još jedna karika, slaba karika u lancu odbrane naših nacionalnih i državnih interesa. Nažalost, ne mogu to da promenim, nisam u stanju i nemam tu vrstu snage da to mogu da uradim. Pitali su me neki, da, neko je rekao,
princip po kojima se... Neko rekao da sam 2015. godine rekao počinje se formira ZSO. Ljudi, ja sam to rekao. Mi završili dogovore, potpisali principe o formiranju ZSO. Avgust, ako se ne varam, 2015. Tako, 25. avgust. Setio sam se i mesec. Avgust, teško, no noćne more od razgovora i pregovora s Albancima i Evropskom unijom. Izašao napolje srećan da objavim narodu, da kažem, ljude, dobili smo principe, krećemo u formiranje zajednice srpskih opština. I vi meni kažete da sam ja kriv zbog toga što Albanci i Evropljani nisu hteli da provedu u delo to što je potpisano. Moja krivica je u tome što sam bio lakoveran, što sam pomislio da međunarodno pravni ugovori važe za sve druge kao i za nas. U tome je moja krivica i moja odgovornost. Hvala vam na tome. Uvek ću tako da se ponašam, jer ono što potpiše Srbija, Srbija će to da ispunjava. Tako se ponašaju ozbiljne zemlje. Tako se ponašaju ozbiljne države. Izvinjavam se. Izvinjavam se što sam verovao. Izvinjavam se i kriv sam što sam verovao u ozbiljnost Evropske unije da će to da provede. Ali nisam ni šef Evropske komisije, ni šef Evropskog saveta, niti bilo šta drugo da sam o tome mogao da odlučujem. Ja to njima svakog dana kažem, ljudi. Svakog dana. Pa šta sad? Da se ubijem zbog toga što oni neće da ispune svoju obavezu. I za razliku od svih, i brojimo dane o tome koliko to nisu ispunili. Koliko je to? 2000 i nešto dana već. 2200. U dan znamo. Ne razumem samo šta je tu naša krivica. Za šta smo to mi tu odgovorni? Na kraju celog dana i ceo dan juče nisam dobio odgovor na to pitanje. Da, borimo se. Pravili najbolji mogući papir. Ja srećan, izašao, radostan. Sećam se, to mi je... Ja imam Pavlovljev refleks kad idem u Brisel, jer nikad meni nešto lepo ne vode tamo. A ne, dva put išli i nešto lepo da se desi. Ma mene nikad, mene tamo vode samo da me muče oko Kosova, ni oko čega drugog. Imam bukvalno Pavlovljev refleks kad odidem tamo. I to mi bilo jedino lepo veče. Izašao napolje i još srećan sam što sam postigao nešto što mogu da obradujem Srbe. I sad kriv sam zbog toga što oni to nisu ispunili. Ali... Ana bi bila mnogo oštrija od mene. Dakle, samo jednu stvar da vam kažem, ljudi. Hoću građanima Srbije da kažem. Ljudi, 7 godina, dakle, u 7 godina od 90. pa nadalje došli smo do Kumanovskog sporazuma. U 7 godina posle 2000. godine od svih priča da je to demokratsko pitanje samo da smenimo Slobodana Miloševića. Kad se smeni Slobodan Milošević, lako ćemo da rešimo kosovski problem. Koliko ste puta to čuli? Koliko puta, Steviću, ste to čuli? Pa milion puta smo to čuli od svih njih. I onda su ga tako demokratski rešili da smo 2008. godine dobili nezavisno Kosovo. A tako smo ga rešili ustavom iz 2006. godine da nam preambula i dalje stoji. A nešto nas nisu slušali 2008. godine. A te 2008. godine nismo poštovali ni preambulu, ni duh ustava, ni slovo ustava. Ništa nismo poštovali. A zato ti, Vučiću, 11 godina posle toga si kriv za to. Pa gde to ima, ljudi? Gde to ima? Da vidim šta imam još u papirima zapisano. Govorio je Filip Stojanović, koji je sam svakako stradao, i porodica cela, ugledna srpska porodica iz Gnjilana, kao i dobar deo našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Mi ne proćutkujemo stradanja, Filipe, naprotiv. Mi govorimo o stradanju našeg naroda, ne prećutkujemo stradanja ni drugih naroda, ali prvi put da neko otvoreno i nedvosmisleno sme da govori o stradanju našeg naroda, kao što znate. Prvi put. Nikada ranije to nije bio slučaj. I zbog toga se i vi, makoliko da vam je teško zbog svega kroz šta ste prošli, sasvim sam siguran osjećate ponosnim. Zato što neko konačno sme da kaže šta su Srbi preživeli i kroz šta su Srbi prošli. I da se ne plaši da će neko da ga lupi po glavi. Mogu da me lupaju koliko god hoće.
Nastavit ću da govorim istinu i nastaviti da se borim da se zna istina o našem narodu. I nećemo da ćutimo ni o Košarama, ni o Paštriku, nećemo da ćutimo ni o svim našim junacima koji su položili svoje živote na oltar otadžbine, ni o nesreći našeg naroda proteranog iz Hrvatske, ni o nesreći našeg naroda iz mnogih delova Bosne i Hercegovine, kao što nećemo da se pravimo da nije bilo zločina i na drugoj strani i gonit ćemo naše zločince koji su to počinili nad pripadnicima drugih naroda. Ja mislim da je to toliko fair odnos, toliko otvoreniji, iskreniji, bolji i pošteniji odnos nego što su sve prethodne vlasti imale. I ja znam da se vi sa tim slažete. Znam ja šta je politika, nećete vi to da kažete, ali ja znam da kao čovjek se sa tim slažete. Znam ja, osjećam ja puls srpskog naroda koji to vidi, koji to zna. Znate šta su mi rekli veterani? Još smo tu napravili neke greške u proceduri. Neke smo ljude ostavljali van kolone zato što se neko plašio, ne znam čijih reakcija. Pa ti ljudi su mi rekli, ovo nama niko nije uradio. Mi smo ostajali bez ruku i nogu pre 20 godina. Niko nam nije rekao ni hvala, a kamoli da nas neko pozove na neku manifestaciju, da vam ništa ne pruži, da vam ništa ne da, samo da pokaže poštovanje i da skine kapu za te heroje koji su naš narod branili širom prostora bivše Jugoslavije. Ja nemam problem sa tim, ja sam ponosan na to. A onda su me napali... Pomešali dvojicu Lazarević. Nataša, rekli ste za odluku oko promene i vraćanja iz Ujedinjenih nacija na Evropsku uniju, odnosno na Eulex. Ja sam dobio slike razbijenih automobila, uništenih kamiona, potpuno uništenih kamiona, danas iz Zubinog potoka. Pretpostavljam da ćete i vi moći da ih vidite. Sve što su ti NSO, FIT, kako god da se zovu, taj novi ROSU, sve što su uradili danas. Dakle, ja samo hoću da vam kažem da smo i ovde morali da poštujemo ono što je rezolucija Ujedinjenih nacija i ono što je pismo odobrenja predsednika Tadića iz 2008. godine, 26. novembra 2008. godine. Dakle, tu nema promena. Nema to sad vi hoćete ili nećete. To je za vas zakon. I to morate da poštujete. Dakle, predsednik Tadić je odgovorio na pismo generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, prema kojima, inače je na to trebalo da odgovori vlada Srbije, nije ni važno, a Savet bezbednosti je i bez njegovog pisma mogao da donese odluku o rekonfiguraciji UNMIK-a i raspoređivanju Eulex, ali bi bez njegovog pristanka to faktički bilo neizvodivo zbog najavljenog veta Ruske Federacije na sve odluke sa kojima se ne saglasi Srbija. A to je učinjeno, dakle, tim saopštenjem njegovim zapravo je usvojen izveštaj generalnog sekretara o radu UNMIK-a od 24. novembra 2008. godine. Mi posle toga nemamo šta da radimo i šta da tražimo. Ja ne mogu da vam kažem da se žalim na ponašanje ni Federike Mogherini ni Catherine Ashton. One su vodile na korektan način koliko je to moguće, pri čemu smo naravno uvek mi pod većim pritiskom nego što je druga strana. I to kogod će da vam kaže da je drugačije, nije drugačije. I to je nešto što je potpuno jasno. Dakle, situacija za nas je, da se vratim na rezultat, rezultat je da smo sačuvali mir, da ništa strateški u 7 godina nismo izgubili. A u 7 najtežih godina koje nisu za poređenje sa onim od 2000-ih ili onim od 90-ih, jer smo tad nešto imali. Tad nije bilo nezavisno Kosovo. Ni iz ugla Albanaca, ni iz ugla Amerikanaca i Evropljana. Danas jeste. I u takvim nemogućim uslovima izborili smo najviše za srpski narod, investirali najviše na Kosovo i Metohiju, investirat ćemo najviše na Kosovo i Metohiju i ni jedno od ključnih prava nismo izgubili u međuvremenu. Ni jednu od poluga moći nismo izgubili. Šta mislite, zašto, ponavljam pitanje, zašto i danas i Haradina i Tači i svi albanski mediji sa takvom sladostrašću napadaju mene, a ne napadaju druge? I zašto podržavaju moje političke protivnike u Beogradu? Šta mislite zašto? Zašto im oni odgovaraju više nego ja? Možete li da razmislite samo zašto? Pa kažite to i sebi, pa ponekad bi bilo fair da se to kaže javnosti.
Pa nema tu slučajnosti, ljudi. Pa perfektno oni prepoznaju ko je taj ko štiti naše nacionalne i državne interese. Kao što to prepoznaju i Srbi na Kosovu i Metohiji. Mogu da ih teraju koliko god hoće da glasaju za neke druge, uvek oni dobro znaju kako i za koga da glasaju. Neću da se javljam više ako ima samo još jedan govornik. Hoću da se zahvalim svim narodnim poslanicima na veoma korektnoj i na ozbiljnoj i odgovornoj diskusiji. Danas je bio užasno težak dan zbog onoga što se zbiva na Kosovu i Metohiji. I imat ćemo još mnogo teških dana, ali sam siguran da razgovorima, da dijalogom, pa zašto da ne, otvorenim neslaganjem, možemo da se približimo nekakvim zajedničkim stavovima, da budemo složniji, da budemo jedinstveniji i da možemo još jače da štitimo naše nacionalne i državne interese. I završit ću današnji dan onako kako sam počeo. Povukli su se sa severa Kosova. Ne mislim da zbog toga treba da budemo mnogo srećniji nego jutros, jer će oni to ponovo pokušati i ne još jednom, nego još mnogo puta, zato što im je to san, nedosanjani san, i taj san će ostati nedosanjani. Završit ću time što ću reći da ćemo se svi zajedno boriti za Srbiju, za interese našeg naroda na Kosovu i Metohiji, za interese naše države. I kao što sam rekao, ja sam čovjek poznat po karakteru koji ne zrači optimizmom, već upravo obrnuto, ali sam potpuno siguran da ćemo mudrijom, ozbiljnijom i odgovornijom politikom stvoriti uslove da iz nemogućeg ostvarimo najviše što možemo za našu zemlju i za naš narod, a izgubimo najmanje što moramo. A to znači da će Srbija da pobedi. Hvala vam najlepše. Živela Srbija.